Dečija nedelja u Zrenjaninu obeležava se godinama tradicionalno brojnim aktivnostima. Jedna od njih je bila šetnja dece kroz grad i okupljanje njihovo na Trgu slobode. Tamo su oni predstavljali pripremljeni program i šešire koje su mališani pripremili. Promocija dečije nedelje, izlaženje dece u grad, upozoravanje javnosti da smo tu, da smo prisutni, da svakodnevno radimo. Danas su veseli šeširi, jedna velika žurka. Deca su sa svojim roditeljima i vaspitačima imali kreativne radionice gde su pravili ove šešire i sa velikim zadovoljstvom očigledno su ih i napravili jer su prelepi. Danas će tu biti malo igre, malo plesa i pozdrava deci celog sveta. A inače, Dečja nedelja je obeležena u vrtićima kroz razne radionice, kroz posete lokalnim institucijama, kulturnim institucijama u gradu, pozorištu, muzeju. Koncerti muzičke škole su tu, tako da saradnja sa školama, srednjim, osnovnim, jedna onako akcija velika, ali i poruka svima da je ovo samo promotivno, inače je Dečja nedelja svakog dana u našem vrtiću, toliko se radi da prosto to ne možemo da vam prikažemo, a ovo je način da to uradimo. Pa danas su uglavnom deca pripremnih grupa, ali ima i mlađih i mešovitih i starijih iz 11 objekata naše ustanove, negde oko 600-700 dece otprilike. Tako da je jedna velika žurka u najavi. Deca su uživala, igrala i pevala u centru grada. Roditelji, kao i babe i dede, su pružili podršku i došli da vide njihove najmilije. Najmlađi su za ovu priliku pripremali takozvane vesele šešire. I šta si to ti napravio? Šta to imaš na glavi? Šešir. Kaži mi, da li si imao možda pomoć nečiju? Nisi, sve si sam uradio? Da. I kako je bilo? Je li bilo teško ili lako možda? Lako. Šta si ti to sve pravio? Ništa. Dobro. Ništa. A šta je to? Šta imaš na glavi? Trčao. Šta si samo? Trčao. Voliš da trčiš? Jel ti lepo ovdje sa tvojim drugarima? Da, to nisam ja pravio, nego je Dušica, moja vaspitačica. Koliko dugo ste vi to pravili? Jako. Hvala mu na pomoći. A šta znači jako? Jako dugo? Nekoliko dana ili nekoliko sati? Nekoliko dana. Jel ti se sviđa na kraju kako je ispalo? Da. Super. Ja znaš kako se zove to što nosiš na glavi? Da. Kako se zove? To je gusarski šešir. Jel tebi lepo ovdje, kaži mi? Da. Jel uživaš? Da. Jel češće volio da dolaziš? Da. Na kraju programa simbolično su pušteni baloni u vazduh. Najbitnije je da su deca srećna i da imaju bezbrižno i što lepše detinjstvo. Roditelji imaju odgovoran zadatak da im to omoguće.